Roman Ljudi bez grobova delo je autora Enesa Halilovića. Knjiga je nastala po istinitom događaju, a tema romana je zaplet ljubavi, kao i potraga čoveka za identitetom i potreba da progovori. U srži ove priče jeste jedan ljubavni zaplet. Dvoje mladih, naravno, zavolili su da ta ljubav nije realizovana. Mnoge priče počinju tako, ali na neki moj način ja sam ispričao priču o ljubavi, o očinstvima, o traganju, o lutanju, o potrazi čoveka za identitetom, o potrazi čoveka da progovori, da kaže, o potrebi čoveka da kaže. Knjiga je nastajala ukupno 28 godina, dugo sam skupljao građu i dokumentarno radio na toj temi, a naravno i pisao u posljednje dve godine. Kao što znate, knjiga je bila veoma zapažena u našoj javnosti. Nedavno se pojavila u Makedoniji, ja se nadam, ako Bog da sreće, da će početkom naredne godine izaći i u Italiji. Roman Ljudi bez grobova poneo je dve značajne nagrade, Zlatni suncokret 2020 i nagrada Grigorije Božović, na koje je autor izuzetno ponosan. Vitalova nagrada bilo je u konkurenciji 250 knjiga. Čini me srećnim što je žiri prepoznao kao najbolju knjigu u toj prošloj godini. A dobio sam i nagradu Grigorije Božović, osmi sam dobitnik tog priznanja, to je jedna od malobrojnih nagrada gde baš onako čini mi se, eto da kažem, nije bilo promašaja, uglavnom su je vrsni pripovedači dobili, drago mi je što je i moje ime se našlo na njihovom spisku, na tom spisku, tako da drago mi je i zbog reakcija, zbog publike, zbog čitalaca koji mi se javljaju. Čini mi se da je moja knjiga odjeknula u ljudima i nadam se da će još dugo odjekivati. Ovo nije prvi put da Enes Halilović predstavlja svoja dela vranjskoj publici, a posebno je naglasio da Vranjanci ponosno neguju svoju tradiciju.